Nema od ovoga ništa, čoveče. Ćao drugari, All Gamer ovde i evo nas u novoj epizodi Ark Survival Evolved, novi DLC, spaljene zemlje, Scorched. Kao što vidite, promenio sam lokaciju, malo sam se približio onom pustinskom delu mape i mogu da vam kažem da sam se razbio praveći ove drvene i kamene blokove, prvenstveno prikupljajući materijal za sve ovo. Tu sam započeo neku kuću od onog adobe materijala i mislim da će mi trebati još puno vremena da ovo završim. Bitno je da sam ogradio sav ovaj prostor zato što ovaj deo mape nije baš prijateljski nastrojen. Ima tu dosta predatora kao što su vukovi, teror ptice, reptori, ali ima i T-rexova. Iz tog razloga sam gledao da što pre podignem neku kakvu takvu ogradu, pa sam, vidite, koristio ove kamene zidove sa prozorima. Nije nešto lepo, ali mislim ne izgleda nešto lepo, ali eto, štiti. I naravno morao sam da postavim ovaj tent, odnosno šator, koji će nas štititi od vremenskih uslova, pošto adobe kuća još nije završena. Sve bi to možda i bilo završeno da se nisam koncentrisao na ove snagatore ovde. Inače, to je ekipa od dva paracera, tri T-rexa i jednog argentavisa, kojem ću krenuti u potragu za onim pustinjskim crvom. Kao što vidite, jedan paracer nosi ovu zaštitu od vremenskih uslova od adobe kuće, druga kabina je sva od metala koja bi trebalo da me zaštiti ukoliko budem napadnut od strane nekog većeg predatora. Arđi će služiti kao kontakt između dve ove platforme i kao izvidnica. Na drugoj platformi sam napravio ovaj taret, znači onaj ogromni crossbow za ubijanje velikih životinja. Iskren da budem, nikad nešto nisam bio oduševljen ovim oružjem, pošto je jako neprecizno na daljinu, ali ovoga puta sam to postavio za svaki slučaj, jer ne verujem ni da ću moći da vidim tog pustinskog crva u daljini, pa iz daljine da gađam. I kao što vidite, pošto smo vrlo blizu pustinje, dolazimo do tih prvih peščanih dina, gde bi trebalo očekivati napad deadworm, odnosno pustinskog crva. Za sad ništa nisam video osim ovih gusenica glupih i nekakvih titan boa. Ovaj momak, mislim ova ženka, mantisa, one bogomoljke, koja me jako zanima i zbog koje upravo jurim ovog, šta se dereš be, i zbog koje upravo jurim ovog pustinskog crva, jer zapravo od njega dobijamo neki tamo kao rog ili zub, šta li je ono. Jer kako sam pročitao na Artpediji, Artwiki, kako li se zove ono, to je za sad jedina hrana pomoću koje možete pripitomiti ovoga mantisa, odnosno bogomoljku. I sad mi zanimaju ove ruševine ovde. Prvo sredimo, vidite ove lešinare, ovo je čudo, mislim, to je nešto poput onog dimorfodona ili kako se zove ona mala ptica koja napada isključivo vas, ne napada životinju na koje ste, nego isključivo jahača. Ovo je stvarno odlično odrađeno, mislim, cela mapa je fantastično odrađeno ovako grafički. Sišao sam ovako čisto da vidim da li mogu da uđem u neku od ovih ruševina, međutim izgleda da ne može. Sada sam uzeo argentavisa jer je prosto nemoguće kontrolisati ove životinje, nekako se sve lepe jedna za drugu, vrlo brzo zabaguju.
I evo još uvijek tražimo ovoga usput, leveliramo ove snagatore, a i probam napad. Letim ovako blizu peska, da ne kažem blizu zemlje, zato što navodno ti crvi neće izaći ako ne osete vašu blizinu. Ja ne znam, možda nisam dovoljno... Gle ove budale. Aj tamo ni njega da sredimo. Možda nisam dovoljno daleko od ove, od ovog kamenog dela zemlje, mislim, prođoh sve ove dine i ništa, brate, ni crva, ni gliste, ni ničeg. I dalje koristim priliku da napadam ove... Evo vidite sad... Ove lešinare je vrlo teško argentavisom srediti u vazduhu. Pa ja onda sletim dole i proletim par krugova oko ovih reksova mojih i oni to završe na elegantan način. Evo ih, ovi mantisi. Vrlo je interesantno kako oni izvode svoj napad. Ako ste na zemlji, to skače po nekih 10-20 metara, preleti do vas i zabije ove svoje noževe, šta li ovo napred nosi. I evo sada Kiki nas upozorava da dolazi nekakva oluja. Samo da vidim, nije valjda ovo artifakt, čoveče? Izgleda da jeste. Da vidimo. E, super, u level 80, znači načekat ću se dok ne dođem do sadržaja ovog dijamanta. Nego da se ja skrasim na ovoj platformi i da sačekam da vidim tu oluju. Možda će biti potrebno da sedim u ovoj adobe kući dok to ne prođe. I sad evo sedim ovde i blejim i to se nešto zacrnilo, kao ništa se ne dešava. Umeđu vremenu malo da prošetamo i sad opet ovaj znak, ja ne znam šta se to, šta on označava, pokušao sam da nađem, evo sad sam koknuo ovog mantisa, samo da ne skoči na mene skroz da me iskasapi tu. Ves, svašta. Pa ništa, ovaj sitan neki. Kak si, brate? Ovaj znak, ako neko zna šta znači, recite mi, ja pokušao da nađem tamo na Artpediji, međutim, nisam uspeo, nema ga. Prođe oluja, prođe sve, znak i dalje stoji. Ček malo da ove žabokrečine, ove zelene supe uzmem. Prevruće je ovde, to vidite i po slici, znači gamu ništa nisam dirao, a napravi se zlo. Sve nešto belo, mada mi se sviđa ovaj efekat, ne ovaj sada, nego ono sa onim kao zracima. A sada ste videli ovaj napad bogomoljke, skok ovaj. Evo opet.
to će Rexovi srediti. Uverio sam se da su siće, vrate, za ove velike životinje. Jedino što nigde ovog crva. Mnogo su, brate, zabeleli ovo sve nešto. Sad je ovaj tamo zastao. Muka je sa ovim životinjama. Malo da izazovemo tuču, ako ništa drugo. Muka je sa ovim paracerima. Zapinju za ovo kamenje. Isto i Rexovi, čoveče, mislim. Za svaki kamenčić to zapne i posle moraš da odeš do njega, da ga moliš, da pregovaraš kako bi krenuli dalje. Za pustinju, evo budaline. Za pustinju su super, ali za ovako, za ovako ovaj deo baš i nisu. I evo opet. Šta radi ovaj tamo? Ajde, brate, pusti taj kamen pa da idemo, a? Vidi ovo, čoveče. Evo ovog kamenog. Rock element napao mog paracera. Morat ću da pozovem Rexove i da sredimo budalinu. Ako je to moguće. Ja do sada nisam imao ni kontakta. Samo sam par puta video ovu, čoveče. Ajde bre, braćo, ti, dok se skupimo, prođe voz. Nisam do sada imao prilike da vidim kako to napada. Ovo će mi razniti sve platforme. Rex, brate, tamo, evo ga ovde. Ne mogu da verim. Sad sam morao da napustim ovoga sa... Morat ću da isčupam ovoga malo. Ajde, pentraj se na tu platformu. E, komande ne da loše rade, nego je to čudo jedno. Nikako da srede to u ovom arku. Nema od ovoga ništa, čoveče. Znači, pet životinja, tri rekse i dva paracera i plus ja sa ovim ogromnim strelama morat ću da izvučem životinje odavde što pre. Sad sam ja u škripcu, srećom pripremio sam ovaj napitak za isceljenje. Ajde bre. Ja sad ne mogu da navatam u budalu. Skrasi se, čoveče. Ovo je sigurno krenuo za nama. Bitno je da sam izvukao nešto. Izvukao sam deblji kraj. Znači, jedan paracer je otišao. Sada će ovaj da krene dalje. Srećom, vrlo je spor, tako će da iskoristim priliku da uzmem, da pokupim ovu platformu koja je ostala iza. Još jedan Rex mi je otišao. Mislim, još jedna životinja. Prvo je ovaj paracer, pa onda Rex. Ajde, bešte je. I ovaj drugi je. Ovaj drugi, evo, i drugi paracer je otišao. Da pokupim ovu platformu. I da pokušam da iscelim malo ove Rexove. Ovaj ih je baš dobro potkačio. I sad krećemo opet, ček da pokupim ovog... Gle ovog kretena ovde, čoveče. Nisam se uopšte nadao da
Znači, ne možete da ga prepoznate. To je stena koja se odjednom transformiše u ovog glavonju. I evo sad dva reksa sa relativno dobrim levelima. Ne mogu mu ništa. Pa dobro, kad mu malo čas nisam mogao ništa, teško da ću sad nešto učiniti. Ne znam da li uopšte nanosim neke povrede ovom kamenom idiotu. Mislim da ne. I mislim da ću morati ove što pre da izvučem odavde, jer opet su se zabagovali. Ovaj što je u pratnji, ovaj Rex je, mislim, zabagovao u ovog kamenog. Ništa od ovoga nema. Namerno neću da prekidam. Da vidite koliko to traje, znači sve vreme moji Rexovi napadaju. Sad sam odlučio da se povuče mali đavola, vidite kako se oni vrlo lako zabaguju. Morat ću da skočim sa sedla. Da. Na pasiv i na poziv da ih izvučem odatle. Ajde, brate, beži. Ovaj drugi nikako da... Ovde nema ničega. Ajde, bre. I sad briši nazad. Bež, bre, ti. Evo. E. 1000 puta pritisnem slovo E, nikako da posluša komandu. Stvarno bi mogli ovi ARK programeri da se pozabave malo s tim komandama. Sad nemam čime ni da ih iscelim, pokupim mesa sa ovog paracera. Znači, ovo je katastrofa, čoveče. Evo ovde na Argentavisu imam nešto mesa, pa ću da prebacim u kod Rexova. Da ih koliko toliko, da im koliko toliko povratim energiju. Morat ćemo i da pređemo, morat ćemo da pređemo dug put do kuće. Evo sad, bukvalno na rajd neće da prihvati komandu. Hteo sam da pređem sa jednog reksa na drugog. I krećem još jednom, znam da je ovaj kreten ovde. Ajde da sklopi se Transformers, evo si. I kako je sad uspeo da me izbaci iz sedla, uopšte mi nije jasno. Gledam ove ikonice sa strane, blinkaju samo tako. Nije ja nešto... Ne stojim dobro sa zdravljem. Ni meni nešto nije baš najbolje. Nema od ovoga ništa. Znači, za ovog rock element mora da postoji neka druga strategija, jer koliko se meni čini, životinje mu ne nanose baš nikakvu štetu, bar ne ove s kojima sam ga ja napao. I sad se ovi zabagovali opet, naravno. Mislim da ću ja pešaka kućirati. A pazi, masa kamenja, ali okretno to, brate, to piruete, to čuda, pogledaj.
samo kad bih uspeo da se otkačim. Ja sad ne znam da li sam zabogao u goluma ovog... Uah, kako me... Hoće se iščupati. Ajde, srči tu rakiju. Ja se iščupao. Uzme stenu sa zemlje, čoveče, i gađa stenu. Dobro, to sam video i kod onih majmunovnih bosova. Gigantopentekusa nešto tamo, kako se zove. Znači, morat ću da pogledam u dvojicu, znači zabagovali u isti kamen. Ok, sad bar znam čime ću se baviti u sledećoj epizodi. Ovaj me tako sad iziritirao, ovaj kameni kreten. Ček bar da pokupim ovo ovde, ako uopšte ima nečega značajnog. Ma kako da ne, 4 strele, brate. Morat ću da razradim neku strategiju i da uzvratim udarac rock elementu koji me je olešio danas. I evo, konačno kući, vratili smo se sa dva krva Rexa, izgubljeno mnogo materijala. Ajde, ova dva paracera bili su dobar level, ali definitivno mnogo, mnogo metala u onim platformama. Platforme jesam spasio, ali ono što je bilo na platformama je izgubljeno, i to baš puno. I evo, drugari, dan žalosti u taboru old gamera. Šalim se, šta se radi, to igra, nekad dobiješ, nekad izgubiš. I drugari moji, to bi bilo sve za ovu epizodu. Do sledećeg susreta sa rock elementom, veliki pozdrav.